Ajde. Srci, njemo prvo, srci. Ajde, samo jedno da kažeš. Peder jaj, brate, boj se javlja, brate. Nemojte me robat, zadnje pare imam kod sebe u rukama jer sam licitirao, molim vas. Dosta se sromašan ću biti. Ajde bre, Dragan Džinajlo ne zna za ne, diži ruke. Da, ja sam ne znam da sad ne odpalite, pretražujem. Brate, loka, ma ne, meć je već i gvezi upad. Čekaj, tišina, tišina, PDV sad machine gun, balica za golf i municiju. Ajmo svi kod be. Dok ti to bateš, ja će da ništa imaš u levom desnom džepu. Kidam levi, kidam desnom džepu. Idiš, deda zaronio, brate. To je to. Aj sad jednom za nas, jednom za nas, aj razberi se, matchen top, matchen top, matchen top, matchen top, ajde. Ko na top? Ajde, matchen top, matchen top, matchen top. Metne me na top, to mi kažeš. Ajde kaži, matke na top, matke na top, matke na top. Dođi, mamo ti, bate. Tri puta, ajde. Ej, jebi ga ovdje. Deset me robajte, nabijem te na kurac, željnog. Ajde, pušku njega, ajde, matke na top, matke na top, matke na top, matke na top, ajde. Ajde, evo ga, matke, matke na top, matke na top, matke na top. Nećeš da ispuniš moje uslove, brate. Kako je to način? Ajde, tri puta, matke na top. Koje uslove, debilčino? Aj, jebo te, slučaj sam pokupio, šta je ovo, brate? Ajde, ajde, matke na top, tri puta, ajde. Možda ako mi kažeš ko je to. Ne, ne treba da te zanima ko je to, samo kaži matke on top, matke on top, matke on top, ajde. Či te mnogo zanima. Ajde, matke on top, matke on top, matke on top. Ajde. Ajde još jednom, nisam čuo, daj, malo jače. Aj, sisi kurec. Ajde, brzo, brže, brže, kaži, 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 brzo. Sisaj patku. Hoćeš da kažeš ili da te bijem još, ajde, brzo. Bi me još, otporan sam na pederi. E, daj vam ti tvoju legitimaciju, kolega. Na metke nisam. Aha, daj mi legitimaciju, ajde. Daj mi legitimaciju. Aha. Give me. Daj mi legitimaciju. Spusti ruke, daj mu legitimaciju. Ajde. Evo ga. Polako, polako. Ništa, ti ideš sa mnom, chief of staff. Aj, ovo ti, momak. Može, može. A da ovo, 100.000 darki će zaradite. Uzmi ga kao tato, ajde. Chief of staff. Oj, 100.000 darki, 300.000. To je kod tebe bilo možda. Pa sipaj. Pusti ti, stavre, 300.000, dođi vamo bre ti. Hvati ga, hvati ga. Ko priča s tobom, ajde kod mene kod. A nemam funkciju, HBC, nemam rank. Joj, moram ja, brat.